Postoje teme o kojima, ma koliko razmišljali i ma koliko pričali, na kraju izazivaju nelagodu. Jedna od tih tema je svakako i smrt. Iako sastavni deo života, ne može da nas ne pogodi kada ostanemo bez neke voljene osobe. Tuga nas obuzme, ponekad i savlada, ali život ide dalje. I ostaje nam uteha da taj neko živi dalje u našem sećanju, a neki veruju i na nekom boljem mestu. Posle toga, naravno, sledi sahrana. I kakav god da je skup u pitanju, hrane mora biti. Neka od te hrane je čisto ritualna, a uglavnom služi da se osetimo bolje, da se smirimo, a i da se povežemo sa ljudima, kao što je to uvek slučaj za trpezu. Ja danas pravim hranu za daće. Doduše, ne neku našu lokalnu, već hranu koja se za daće pravi u Americi. Pravim mormonske pogrebne krompire i teksaški ravni kolač, tanki kolač. Lepi Brka uvek je spreman za svaku priliku. Verovali ili ne, u njegovom repertuaru nađe se i neki recept za onaj svet. Ovde imam kilogram krompira koji treba da skuvam u ljusci da ne bi pokupio vlagu i treba mi 50% kuvan. Ovde je margarin, voda i kakao. Ali dok se ovo ne istopi, ja imam šta da radim. Za početak treba mi vanilin šećer i soda bikarbona. Potrebna mi je jedna kašičica sode bikarbone. Nju ću odmah staviti u brašno. A potrebna mi je jedna veća činija u kojoj ću dodati šećer, kiselu pavlaku, malo soli, što se kaže prstohvat, i dva jaja. Naravno, ovde dolazi i kesica vanilin šećera. Ovo sad sve treba dobro da zamešam. I evo, od jaja i šećera dobio sam penastu masu, baš kako mi treba. To sklanjam sa strane da bi se pozabavio vodom, margarinom i kakaom. Ovo se sve lepo istopilo, mogu da sklonim sa vatre. I sada u stalno mešanje dodajem brašno u koje sam dodao već sodu bikarbonu. Elem, kao što sam već rekao, hrana na daćama može da bude obredna, kao što su kod nas recimo vino i žito, ali njena glavna uloga jeste da nas uteši. Otuda u engleskom jeziku, kako oni kažu, comfort food, hrana za utehu. Ovaj kolač koji ja sada pravim jeste primer te hrane za utehu. Dosta masnoće, dosta ugljenih hidrata, napuni se stomak i barem deo tuge odlazi u drugi plan. U svakom slučaju, ja sada treba da spojim brašno sa svim ovim, da bih nastavio dalje. Sve polako prebacujem u ovu činiju. Radim polako da se ne bi isprskao. I uskoro će ono što se kod nas u narodu zove patišpanj biti spreman za rernu. Sada ovo sve treba dobro da promešam. Masa za ovaj moj patišpanj je gotova i sada treba da je razlijem u pleh. Tu ću imati malo pomoć ovog papira za pečenje. Zgodno je, jer za početak neće se zalepiti, a bit će mi lakše da izvadim kolač iz pleha. Malo ću ga izgužvati i onda će savršeno da prione uz pleh. I sada
izlivanje. Ovu masu moram da rasporedim po celom plehu ravnomerno, jer želim da mi i kolač bude takav, jednake debljine svuda. Taj efekat se postiže i blagim drmusanjem. I sada 20 minuta u rernu zagrejenu na 180 stepeni. I preliv za ovaj moj teksaški ravni kolač je zaboga sa kakaom, s tim da se margarin topi u mleku. Kao što sam rekao već, kakao. I kada se bude istopio, dodajem prah šećera. Mleko, kakao i margarin su se lepo otopili. Prah šećer presipam u veću činiju. Dodajem karamel šećer. I sada ovo polako presipam ovde. Ovo sad treba sve dobro da se promeša. Šećer će da upije svu ovu vlagu i dobit ću jednu finu glazuru za ovaj moj kolač. I evo, nemam nikakvih grudvica od šećera ovde, ali moja glazura nije gotova, pošto ja želim da, pored toga što će biti ovako sjajna, lepa i sočna, da bude i hrskava. U ovu glazuru, inače, mogu da se dodaju orasi, lešnici, bademi, ali ja hoću da napravim nešto malo drugačije. Ovde ima i oraha, i lešnika, i badema, i dobit ću taj hrskavi moment koji mi je potreban. Oko 150 grama, bit će više nego dovoljno. Moja glazura ili preliv za kolač je gotova. Ona sada može da stoji taman nekoliko minuta koliko je potrebno da se kolač ispeče do kraja. Krompir je tu, kuvan, hladan i uskoro ću moći i njime da se bavim. Kolač je pečen i ono što je jako važno jeste da se ova sledeća faza radi dok je vruć, tek izašao iz rerne. Ja ću naravno napraviti modifikaciju na temu, jer ipak nisam u Teksasu, niti sam iz Teksasa, i dodaću džema od kajsi. Jedan fin i tanak sloj, što će ovaj kolač učiniti još sočnijim i ukusnijim. Džem se lepo topi, pošto je kolač vruć, pa tišpanj kreće da upija. I to je baš ono što sam želeo. Dve pune kašike su bile dovoljne. I sada, preko svega, ide ovaj preliv. Ili glazura, kako je kome drago. I ona treba lepo da se razlije. Ali tu nije kraj. Zarad vizuelnog momenta i opet još više arome, ukusa i naravno teksture, dodajem malo krupno sečenih oraha preko svega. I to je to. To je ta hrana koja nas u momentu barem malo raspoloži, uteši i učini da se bolje osjećamo. Ovaj kolač sada mora dobro da se ohladi, a za to vreme ja ću se baviti mojim grobljanskim krompirima. Za ove moje grobljanske ili pogrebne krompire treba mi jedna glavica luka, nešto pečuraka, krompiri su tu, ali da krenem ja redom. Stavit ću malo ulja da se greje. E sad, za ovaj teksaški kolač se baš ne zna koga i kada izmislio, ali za ove pogrebne krompire se zna.
Dakle, izmislili su ih mormoni, koji su relativno mala religiozna zajednica i poznati su po svojim čvrstim porodičnim i društvenim vezama. Tako da i nije čudno da je kod njih običaj nošenja hrane na daću bio nešto što se podrazumevalo, kao u ostalom i nekad kod nas. Dakle, luk ide u tiganj. Pečurke sečem na listiće i to je manje više to. Pečurke moraju da puste malo tečnosti, da umekšaju, ali već je vreme da ih začine. Biće mi dovoljno otprilike jedna kašika suvog začina i jednu kašičicu slatke začinske paprike. Sve dobro promešam i sada je već došao i moment da dodam neutralnu pavlaku za kuvanje. Ovo sada treba da se krčka neko vreme i tu praktično dobijem neki bogat sos od pečuraka. Krompir sam skuvao do pola, oljuštio i sada ću ga izrendati. Kuvani rendani krompir prebacujem u činiju i nastavljam da rendam, ali sir. Koristim čedar, on je zgodan zato što kada se istopi bude prilično kremast i naravno, može i neki drugi sir, ko šta ima. Krompir izrendan, sir izrendan. Sledi kisela pavlaka. Malo samo promešam. I odmah zatim dodajem ovaj, kako sam ga već nazvao, sos od pečuraka. I sve dobro promešam. Evo, čedar je već počeo da se topi, da se rasteže. Dakle, bitno je da bude punomasni sir. Ovde nedostaje samo još jedan detalj, a to je biber. Otprilike pola kašičice bibera. Sve dobro promešam. Ostaje samo još jedan detalj, a to je da u ovoj šerpici moram da istopim malo margarina kojim ću preliti kornfleks. Koliko su ovi krompiri popularni u Juti kod mormona, svedoči i podatak da kada su zimske olimpijske igre bile u Salt Lake City-u, olimpicima su služili grobljanski krompire. Sve ću dobro da poravnam. Kornfleks koji imam ovde, malo ću rukama da izmrvim. Margarin je istopljen, ide preko kornfleksa. Sve dobro promešam i ovaj kornfleks je zadužen da ovi krompiri od ozgo budu i hrskavi. Rerna je zagrejena na 180 stepeni, pola sata bit će više nego dovoljno da krompiri budu gotovi. Daća, teksaški ravni kolač, patišpalj, 230 grama margarina, 2,3 decilitara vode, 4 kašike kakaa, 300 grama šećera, 180 grama brašna, pola kašičice soli, jedna kašičica sode bikarbone, 2 jaja, 60 grama kisele pavlake, jedna kesica vanilin šećera, prelin, 125 grama margarina, 4 kašike kakaa, 1 decilitar mleka, 450 grama šećera u prahu, 150 grama krispi muslija sa medom, jedna kesica karamel šećera, 2 kašike džema od kajsija,
150 grama krupno sečenih oraha, pogrebni krompiri, 1 kilogram krompira, 300 grama šampinjona, 2 decilitra pavlake za kuvanje, 1 kašičica slatke začinske paprike, 200 grama rendanog čedar sira, 200 grama kisele pavlake, 1 glavica crnog luka, 1 kašika suvog začina, pola kašičice bibera, 4 kašike ulja, 2 šolje usitnjenog kornfleksa, 30 grama otopljenog margarina. I krompiri su gotovi. Ja ove moje krompire i kolač realno ne nosim odaću. Dolazi me neko društvo, poslužit ću ih, siguran sam da će im se svidjeti. A na kraju ću im reći o čemu se radi. U krajnjoj liniji, nije ovo hrana samo za tužne momente. Može i za veselje, ali kad se malo ohladi. Svaki je svetski gastronomski kutak mesto za Brkin trenutak. Ma nema bircu za dovoljno malog da se ne uvuče u njega i ukrade tajne mirise koji dolaze odatle.